Đavolak hoće da nas vidi žalosne. Starče, zašto je za čas iz radosti zapadnem u tugu? Naglo prelaženje iz radosti u tugu u većini slučajeva dolazi do iskušenja. Đavolak svojom zlobom mnogo ratuje protiv čoveka, a naročito protiv onog koji je osetljiv i po prirodi veseo, koji želi da živi duhovnim životom. To i jeste njegov posao. Hoće da nas vidi žalosne, pa da se tome raduje. Ali zašto bismo dopustili đavolku da obavlja svoj posao? Nije li radost bolja od tuge, a ljubav nije li bolja od zlobe? Starče, neki put zapadnem u tugu, a da ne znam uzrok. Đavolak ne želi da se iko raduje, i one koji imaju povoda da se brinu i one koje nemaju. On nalazi načina da nas sekira. Ono što vidim kod tebe jeste da đavo traži povod da te razočara. Svu te zapetljava i to većinom tankim nitima. Da te uvezao konopcem, u krajnjem slučaju, rekao bih i da imaš malo prava, ali ti tanušne niti vidiš kao debelu užad i sekiraš se. Nemoj se mučiti, a da nema razloga, jer đavolku pričinjavaš radost, a žalostiš Hrista. Zar želiš da se Hristo žalosti? Ne, starče, ali ništa, ad se ugorča, reci ugorča se, ugorča se.